Учасники сходу меѓу иншим визначали, že нови медијски закони и приватизација веќејазичних локалних медијох повторили шитски слабоци и прекотри пред 7 роками застановена предходна приватизација. Toto се случало и прето, že предкладаче немали искуство живота у мултиетничних стреткох поведзене. С другого боку, тој е резултат једнања и договаркох меншинских етничних елиток за векшинску политичну елиту, пред со ви остал ширши демократични дијалог. Kada je reč o očuvanju nivoa informisanja manjinskih nacionalnih zajednica, da ima i tekako razloga za zabrinutost i brigu u pogledu očuvanja dostignutog nivoa. Na konferenciji u Skupštini Vojvodini vyražena i sumnja, že zapojeni z privatizovanih medijoh budu ljemu funkciji pred vyberankovih aktivnostoch i že še po vyberankoh najvjerojatnije zahaša. A jedno zo zaključenjoh, že sistemne rješenje u tej oblasti bi ostalo i pre nedostatok duha toleranciji i vzajemnej komunikaciji. Konferenciju u Skupštini Vojvodini organizovali Nezavisno društvo novinarov Vojvodini i medijsko odjeljenje misije OEBS-a u Srbiji.